naša tačka polazna, gde je naše grobova kao u polju božura. Nemih svedoka svih vekova silnih podviga junaka koji radije su stradali na nogama. Zar su plodnu zemlju nahranili oni kostima, da danas bismo ćutali dok nam je sila otima? Zar je bitno da li sam s Metohije ili s Dorćola, da bi me zbog nepravde sama duša zabolela? U ovoj borbi ne vrede ni avioni, vrede udžbenici školski u kojima jasno stoji ko je uzdigao hram, ko skrnavio je oltar, koje nasleđe je čast večna, a šta je sramota? Ni bombe ni glasanje ne izbrisaše Lazara, dokle generacija nova na njemu stasava. Izgubljeno nikad nije ono što je sveto, u nadi rasti crven cvete da braćete opet neko. Moj kompas je tvoj koren, u grudima srce moje, bez njega sam za novcem, bez milosti putem prokleti. Kolađi od papira koje brode laže morem, u suštini samo tonem. Stalno pitate vi mene šta mi znači Kosovo, nije vam jasno, objasnit ću vam ponovo. Kosovo je seme iz koga sam ja poniko, izvor i korito iz kog je narod poteko. Kažu nam zli jezici da Kosovo je propalo, neverni i slabi kažu Kosovo je gotovo, a ja vam svima kažem samo Kosovo je oteto, rušeno i spaljeno od dušmanina prokletog. Čudno vam što gradsko dete nema neke druge teme, sad je takvo vreme, svako gleda samo sebe. Živimo bez vere, bez nade i bez želje, zidamo kule a zaboravljamo temelj. Jer narod bez porekla to je presušena reka, bez majke mi smo čeda što su ostala bez mleka. Al tu na mestu starom gde je Milo život dao, vođen Lazarovom pravdom opet vaskrsnuće narod. Jer u nama i dalje živi predskazanje, kosovski zavet koji trajaće za navek. Zato učimo decu da znaju pravu istinu i nek nam pozdrav bude do godine u Prizrenu. Kosovo, zemlja moja voljena, orao si moga neba, krila su ti slomljena. Moja gorka tuga, u mojim grudima praznina, srce otadžbine moje ličnost i suština. Polju božuri nikli iz krvi junaka bez straha, na mestu gde se moja zemlja uzdiže do neba. Pokazao nam vladar za šta valja da se strada, za kosmet nas je Lazar vezo i mitom i kletvom. Đavo tada nije stao, pa je zla i dalje slao, gadne dušmani i bagr, novo što ostrade nas malo. Samo nekad bili Turci, onda došli gladni vuci. Juče bio nam je kola, sad nas vuču u žutoj kući. I još brane mi da ne smem da gledam moje freske, će začas da me sete na ponosne nam pretke. Da ne čujem nikada pesme dečanskih monaha, u srcu Miloša junaka, da ne probudi se snaga. Sve te podvale ja znam i bezbroj puta video sam, krstove kad lome nam iskrnave nam Vidovdan. Al nije prvi put nam ovde da smo uz bregu i se obi, al kad vreme prođe seljak svoje njivi dođe. Jer mi ginuli smo svuda, za slobodu stalno, da junaku bi se sutra Srbin dete zvalo. Zato dobro slušaj sine, i najgorem se prašta, al za otadžbinu gine. Kosmet večno zemlja naša.